Poštovanje i dobar dan, draga Ksenija. Poštovanje i dobar dan, dragi Leone. Hvala ti što si došao. Pri ulasku samo je bitno da pomenem da mi je Ksenija pripremila jedan specijalan poklon. Ja sad onako gledam šta bi to moglo biti i dade mi teglu. Ali pazite, kakva tegla. Znači, dogodilo se nešto divno baš danas. Hvala. I u tegli je neka poruka koju ćemo pročitati kasnije. Baš u sreći i zahvalnosti sam došao, jer sam pronašao nekoliko vaših emisija, poslušao i vidio da ste, baš kad sam istraživao temu smrti i života poslije smrti, naišao sam na vas. Popričat ćemo malo i o onom što ste vi doživjeli. Vi ste inače i pisac, imate knjigu koja je meni odmah izašla, a to je Ustani prije nego što i ti padneš. To je ova sada koju mogu i gledaoci da vide. Tu knjigu ste napisali poslije tog iskustva. I pričat ćemo malo i o njoj i još mnogim stvarima i o vama. Evo, ja se zovem Ksenija Krkljuš. Rođena sam u Novom Sadu 29. septembra 1953. godine i s ponosom mogu reći da su moji unučići 10. generacija koja je rođena u ovom gradu, ja sam 8. Moj život je počeo kao i svakog običnog čoveka, ali ipak vrlo neobično. U času mog rođenja tada su se žene porađale u kući. Komšinica koja je završila krečenje u susednoj kući došla je da porodi moju mamu i nažalost posle porođaja moja mama nije imala ni kapi mlijeka. Pokušali su me da me dohrane kako je tada bilo sa kravljim mlijekom i sa vodom. Međutim, ja sam to povraćala, zacenila sam se, pomodrila sam i polumrtvu. Na 30. septembra, na dan vere, nade i ljubavi, tata me umote u kožuh i imala sam sreću da je pored mene živjela komšinica Jovana Cvijića u ulici, koja je u maju mesecu rodila svog sina, poznatog kantautora Đorđeta Balaševića. Od tog dana privila me na svoje grudi i zahvaljujući njoj sam ostala živa. On i ja smo proveli celo detinjstvo zajedno do nekih 14 godina našeg života. Onda su nas počeli interesovati mene momci, a njega devojke i naš život je krenuo nekim drugim putem. Znači, već samim tim rođenjem to je bilo vrlo neobično da sam ostala živa, a sledeće što mi se, znači, tekao mi je život normalno i 12. augusta 1965. Pošto sam kao beba puno plakala, dobila sam bruh na pupku i išla sam na operaciju, klasična operacija. Imala sam sreću da je moj ujak bio prisutan jer je radio na hirurgiji u Novom Sadu. Posle te operacije, posle anestezije, to se dešava. Znači, ja sam upala u kliničku smrt. Koliko godina ste imali sada? Ne, punih 13. Znači, 65. godine to bilo. U septembru bi napunila 13. Ujak se jako, naravno, uplašio i to moje iskustvo je bilo za mene fantastično i slušajući druge ljude koji pričaju o takvim iskustvima, svi imamo isto. Znači, početak nam je svima isto. Svi smo prošli kroz jedan crni tunel, naše telo je svetlost i idemo prema svetlosti. I onda sam shvatila, slušajući sada, jer 65. godine nije bilo toliko interneta i tako dalje, slušajući sada ljude koji su duže imali kliničku smrt ili duže bili u komi, znači njihova iskustva se i moja, ja sam stigla samo na početak puta. Stigla sam na jednu ogromnu livadu, punu raznobojnog cveća, neverovatnog, gde je se nihao vetar, a vetra nije bilo. Bilo je svetlo kao da sija sunce, a nema sunca, plavo nebo, ako je to uopšte nebo, i jedna fantastična muzika, to je u stvari poj duše. A kako ste se osjećali tamo? Fenomenalno. Mislim, to imamo svi isto. Svi se osjećamo fenomenalno. E sad, u zavisnosti, kažem, od dužine, verovatno, te kliničke smrti, ili kako se već zove, doživljavali su ljudi neka druga iskustva, imali su neke susrete i tako dalje. Ja to nisam. Samo sam se osjetila da je moja duša došla kući. I bilo mi je jako lepo i kao da ste se rasteretili nekog
nečega i da ste jako, kao da ste uradili domaći zadatak i stigli ste ove kući. Tako sam se ja u tom momentu osjećala i samo me je prenuo, nikog nisam videla od pokojnika ili bliskih, ali kažem, taj zvuk te pojanđele ili duše, šta je već bilo, ali me prenuo jedan jako grub glas koji me pitao šta ćeš ti tu. I ja sam rekla, ja sam došla. Pa kaže, pa ne možeš, ti možeš da se vratiš. Ja kažem da neću, ne meni tu lepo. Pa kaže, tvoje vreme nije došlo. I ne vraćamo se kroz taj tunel, znači budim se u bolnici sa najstrašnijim, najtužnijim plačem. Zato što sam se vratila. I onda sam počela da pričam roditeljima mojima, kad me nešto pitaju, ja kažem, ja to znam, pa to je bilo, pa ja to znam, pa to je bilo. I onda su mama i tata obratili pažnju šta ja to govorim i rekli, čuti, molim te, šta pričaš ti to, znaš ti to, šta je bilo. Onda je mene počelo da interesuje stanovnici, joga, gledanje u dlan, brojevi, gledanje u šolju za crnu kafu kad sam počela pijem kafu i tako. Mene je stalno to tamo negde vuklo, nešto da se interesujemo, onda vas život uzme u svoje kanđe i vi krenete onim kanalom života. Znači idete u školi srednjoj sam se zaljubila, posle sam se udala, rodila dvoje dece i pojavilo se to kod mene ponovo kada su me 1980. godine, imala sam 27 godina i decu od 7 i 5 godina i nažalost sam dobila karcinom grlića materice. Tada su doktori hteli da urade hirušku intervenciju i tako dalje. Ja se setila onog mog sna i duboko sam se molila. Iskreno sam tad, prvi put u životu sam se molila, jer nisam išla ni u crkve, mi smo deca tako odrastali, ali prosto neka molitva iz srca, iz duše, ne znam ni odakle mi je došla i molila sam da dobijem spas. I onda sam čula za kantarionovo ulje za spoljnu upotrebu, koje je tad postojalo. Rekli su mi šta da radim, kako da se irigatorom sam se prala i tako dalje. I kada sam otišla posle 40 dana na kontrolu, ništa od toga nije bilo. Znači, sve je bilo u redu. Nastavili smo normalan život. Međutim, 1991. godine suprug je bio mobilisan i otišao je na ratište. To je bio jedan stres. Tada sam dobila jedan tumor. 1996. godine drugi tumor. I opet su me klasična medicina otpisali. Ja sam onda pomislila da nešto postoji i pojavila se biljka loja koja se spominje u Bibliji. To je stvarno bilo neobično da prihvatim da to koristim. Bogu hvala i danas je koristim. Ja sam savršeno zdrava, evo kucaću u drvo. I zahvaljujući toj biljci došli su mi unučići na svet, jer malo je tu zapinjalo, jer deca su bila, moje u vreme Černobila su bile male. Znači, to su te posledice, ali u svakom slučaju, odjedan put, znači ja nikad nisam pisala, niti sam znala pesmicu da napišem, nisam baš ni volela da učim gramatiku. Samo mi se pojavilo 14. novembra 1999. godine, tad nisam znala da su to dani Svetih Vrači, da je to praznik koji slave lekari, nego sam samo, ja sam legla popodne malo da se odmorim, posle posla kad sam došla, radila sam u jednoj banci u Novom Sadu, i samo mi je rečeno, ustani i piši. Ja mislim, ko mi sad to šapuće, ustani pa piši. Međutim, to je mene onako zainteresuo. Ja sam zapisala tih par redova i nisam ni mislila da će izaći iz štampe knjiga gde, kada i ko, kada sam u stvari tražila sebe u sebi. Knjiga druga, Ovde sada ja, opet je nastala. Ja sam 24. decembra 2003. godine legla da spavam kao sam normalan svet, zadovoljna, misleći kako sam u životu sve učinila što treba za porodicu, za muža, za decu, za sve koji su tada bili među živima. I desi mi se san. To je u stvari, ja ću reći, snoviđenje. Ja sam prosto videla sebe kako lebdim iznad postelje i gledala sam moju mamu i decu. Oni su bili tužni što sam umrla, ali mogu vam reći da im je u jednom momentu i lahnulo. Deca koja su već bila udata, imala sam unučiće, da im ne moram davati neke divne savete koje ja mislim da njima treba i oni ni ne traže od mene. Mama
Ja sam uvijek imala razumevanja za mene da me vidi na kašikicu kao i sad sve druge što jurite, radite, nemate vremena za roditelje, oni su neki put usamljeni. Znači vi ste zaspali i usanjali da ste umrli? Videla sam sebe kao na plafonu, a moje telo, i onda se skupila porodica i suprug je naravno imao tu neku svoju diskusiju o tome da me nema. I ja sam mislila da je to neki san bez veze i kako se to... Kako sad ja ne falim nikome, mislim, falim samo sebi. I ujutru kad sam se probudila, prvo što sam rekla mužu, dobro jutro, ljubavi moja, volim te, jer to meni nikad niko nije rekao, nego sam ja njemu. Reci mi, mamite, ako sam te nekad u životu uvredila, hoćeš mi oprostiti? On je samo rekao, koliko puta. Tako mi je rekla i mama, tako su mi rekla i deca. I od tog 25. decembra 2003. ja svaki dan živim kao da mi je posljednji dan. I svakome kažem ono što bih čuti htjela. Znači, tako je nastala knjiga Ovdje sada ja. Knjiga iz početka je baš završena 12. februara, 2008. godine, na jučerašnji dan, na tri ararha. Više puta je ona završavana, ali valjda je čekala, unutra je pravoslavni staroslovenski očajnaš. Ona je na ćirilici, jer drugčije nije mogla da bude. I meni je suprug preminuo 30. januara 2008. i ja sam tu knjigu posle izdala. Izašla je na Krstov dan 27. septembra 2008. I ja sam onda počela da razmišljam, mislim, nisam učila ni kad su sveci, ni znali smo kad je Božić i Uskrs, ali nisam imala duhovnog nikakvog obrazovanja. Sticajem okolnosti, 2008. u februaru sam srela gospodina Spasoje Vlajića, jer je on dolazio jedan put mesečno u Novi Sad. I prosto mi je objasnio neke stvari koje ja tada nisam znala. I družili smo se i na sajmu knjiga 2008. godine. I sljedeća knjiga koju sam izdala, to je Duhovni put jedne žene, gdje spominjem datume i to kada sam stvarno počela gledati, onda sam vidjela da me to neka čudna ruka, neobična, vodi, i neki snovi. To su više snoviđenja gdje ja baš u knjizi Ustani prije nego što ti padneš, sine moj, na ostrovu Pevki, u mjestu Pevki na ostrovu Evije u Grčkoj. To je nevjerovatno bilo. Ja sam razgovarala s Isusom Hristom i Majkom Božijom i mislim, vrlo je bilo interesantno. Podijelit ćete nam bar ono što možete baš o tom razgovoru, a kad ste pomenuli Spasoja Vlajića, možete li nam još nešto podijeliti sa njim, što ste doživjeli, što je onako baš u vašem pamćenju? Pa vidite, kako sam ja njega upoznala u februaru 2008. godine, onda sam jedva čekala ta druženja utorkom u Novom Sadu i odlazila sam i puno sam sa njim razgovarala. I jednom prilikom mi je rekao, mislim da smo bili u mestu Babe, išli smo negde, jer ja sam, moj život je vrlo čudan. Znači, posle smrti prvog supruga, ja sam imao 54,5 godine. Kao grom iz vedrog neba, 5 mjeseci od njegove smrti, ja sam se najstrašnije zaljubila. U čovjeka koji ima 60 godina. On je bio razvedan, je udovic. To kad kažu ljudi, desi se ljubav, stvarno deluje šašavo, ali ja da nisam doživjela ne bi verovala. Nažalost, nema ni njega više i on me sad čuva sa anđelima. Znači, tako, negde smo išli, svratili smo uz put i bio je tamo gospodin Spasoje Vlajić. Onda smo sedeli, pričali ovako neobavezno. I onda me jako začudilo to kad mi je rekao da sam suviše mlada, da sam ja spoznala ono što on proučava godinama i teoretski zna. I ja sam mislila, Bože, što ostaje, nisam mlada, 55 godina i tako. Međutim, kako to vrijeme prolazi i kako sam ga platila posle, čitala njegove knjige, gledala, slušala, i jako sam srećna što sam imala prilike da sa njim razmenim ono što je on jako dobro znao. I prepoznao je to kod mene kada i ja nisam još bila spremna da to prepoznam. Eto, tako ću reći. I sudbina je tako htjela da sam ja, 14. novembra 1999. počela pisati i 14. novembra 2019. odjednom prestala pisati. Tačno 20 godina. Mm-hmm. A taj san što mi se desio, što si me pitao malo pre, što mi se desio u Grčkoj. Znači, 2016. mislim da je bilo 18. septembra. Vrlo neobično.
nešto pre ponoći sam se probudila. Samo me je neko drmno po ramenu, a nema nikog. Bila sam sa ovim drugim čovekom s kojim sam živela posle sahrane prvog supruga. Nešto me je drmnulo da ustanem i kaže, Ksenija, ustani i izađi na trasu. I onda sam ja to sve opisala u knjigama, jer to je ovaj za mene. Ja sam, on se probudio kad sam ja klečala na terasi i plakala. Nisam mogla, to je silna ljubav bila. Kako, baš sam ti pitati, kako ste se vi osjećali, kakav je bio taj razgovor, šta je ono što... Vidite ovako, to je bio razgovor kako se sad kad pričam s vama, mislim. Ali bukvalno. Znači, ja sam u knjizi opisala i kako... Uvek kada sam imala sustav, mi je bio prvi put da sam videla i Majku Božju. Inače, Isusa Hrista sam nekoliko puta videla i isti je kako sam ga videla. Znači, sa tamno smeđom kosom, sa krem haljinom, nekom ovako brown opšivci i bos. Ja ga vidim, mislim, znam kako izgleda i samo mi je rekao, Ksenija, neki ljudi dobiju dar, pesnici, slikari, šta znam, da ono što mi kao duhovna bića ne možemo preneti da bi pomogli drugim ljudima na zemlji. Ti si jedna od njih i sad ćeš zapisati reči koje ću ti reći i izdaćeš je za poklone njegove mame. 21. septembar je mala gospodina. Tad je rođenje Majke Božije. I napisat ćeš, kaže, ovaj zvuk pojaca, stvarno su zrikavci, kaže, to su anđeli. I mislim, ne mogu vam sad to opisivati od reči do reči, ali još jedan događaj što mi je bio interesantan, to je bilo posle isto suprugove, prvog supruga smrti. Stojala sam u crkvi, jer blizu kuće gde smo stanovali je kapela na Almaškom groblju u Novom Sadu i tu subotom se vrši služba. I pošto je to meni bilo pored kuće, a suprug prvi je bio sahranjen tamo, još tamo je, ja sam subotom kad se ustanem ujutru pa odem u crkvu, mislim počela sam da idem u crkvu, da pomalo budem, pola sata, sat, kako kad. Jednostavno, pored mene je bio zid, ispred mene je bio sto, su ljudi držali parastose subotom i opet me neko lupao po ramenu, mislim. Znači, i onda sam ga videla kao sad što vidim vas. I stvarno sam ja već u međuvremenu, od 1965. pa do ovog vremena koje se sad dešava, vidim da postoje ljudi slični meni i mogu sad to da pričam. Da, da. Razumete. Smatram da je to samo jedan dar i imam osjećaj da, mislim da je to rekao, da li je Nikola Tesla rekao, da smo mi kao prijemnici. Znači, samo dobijemo domaći zadatak, držem ruku, jer to nije ni moj rukopis, ja ne znam da pišem. Ja to i kažem u knjigama da ne znam da pišem, ali mislim da sam uradila domaći zadatak, što se knjiga tiče. Došlo vam je baš ono što je za vas, baš jasno, jasno. Ne znam, ne znam. Nevjerovatne priče. Kako vi objašnjavate, kako vi vidite snove? Ne razmišljam je o njima. Znači, ja se ne produbljujem da bih razmišljala šta sam sanjala i da zapisujem, nego prosto imala sam još jedno vrlo interesantno iskustvo od kad je ova korona. Znači, ja sam se sanjala sam da sam među masom ljudi koji negde idu. Ali svi su tako lepo obučeni i doterani, jer to je bilo ono kad je krenula korona, kad su u stvari puno ljudi umirali. I ja sam bila među tim ljudima, svi su tako blaženo išli tamo negde i opet sam čula taj glas. I kaže, Ksenija, opet si zalutala. Ja kažem, pa šta sad da radim? Kaže, ništa, samo se okreni i pusti da oni prođu. Mislim, šta je to bilo, ne znam, ali je bilo. Kakva je vaša veza, pošto ste počeli nakon susreta sa Spasojem malo više proučavati ili uopšte samo obraćati pažnju? Obraćati pažnju. Da, obraćati pažnju na te datume i svece. Kakva je vaša veza sa svecima, sa anđelima? Šta možete podijeliti? Pa vrlo interesantno. Znači, kada sam se rodila, moj deda, ja sam bilo prvo dete rođeno u kući, deda mi je dao ime Ksenija i dao mi je nadimak Nena. Moj tata mi je dao tajno ime Paraskeva i rekao je da to ne smem da kažem nikom dok on ne umre. Ja nisam imao pojma ko je Paraskeva i šta je i sećam se samo da sam ga udarala rukicom, dakle ću se zovem kao tamo neka mrtva baba. Gdje je to meni palo na pamet? Mrtva baba, ne znam.
I kada je tata preminuo 92. godine u avgustu, ja sam se opštila porodici, kako se ja zovem. I onda me vuklo to da vidim ko je to bilo. Prvo sam mislila da je to, našla sam Sveta Petka. 27. oktobra se slavi Sveta Petka Paraskeva, međutim i 8. avgusta se slavi Paraskeva. I jako sam se zbunila da 6. februara je Sveta Ksenija Rimljana kao i Sveta Ksenija Petrovgradska. Mislim, ne razumem neke stvari, ali lepo se osjećam. Prija mi. A šta mislite, zašto je, kako je on dobio to da vam da to tajno ime? Pa vidite, tek posle tatine smrti. Moj tata je umro 92. godine i ja sam onda posle toga izdavala knjige. Kada sam odnela knjigu, jednu od knjiga kod moje pokojne tetke, tatine rođene sestre, onda mi je rekla da je tata, pošto je bio jako, bili su siromašni, i tata je htio da se zamonaši. Inače se tata bavio sportom, jer je vrvač je bio i odžečar. Zato ja ceo život imam sreće, ali nikad mi o tome nije pričao. Ali on je jedini razumeo kada sam rekla mi gugutka ovo, rekla mi ova ptica ovo, šaputalo mi lišće orah, on se nije od njega to nisam trebala da sakrivam. Naravno, ne znam, ne razumem ja sa te jezike tih biljaka i životinja i kada mi pričate nešto, jednostavno kažem da ja to znam, ali ne znam šta će biti. Ja sam probala da izvučem brojeve lota, ali ne ide. Ne ide, znači nisam proročnica, ne znam šta će sutra biti, ali prosto jako mi je lepo kad svaki dan živim kao da mi je poslednji. Prija mi. Da, Ksenija, divota je slušati ove vaše životne priče. Šta je za vas najveća mudrost? Da li je to neka izreka, spoznaja, životno iskustvo ili nešto peto? Pa vidite, ceo život mora da se vežba. Znači, što kaže, ustani pre nego što ti padneš, sine moj, svi smo mi obični ljudi i meni se puno puta u toku dana desi da ja hoću da padnem, hoću da razmišljam, da imam strah od nečega što nije došlo i da imam brigu kako ću to sutra. Sutra ili malo sutra. Znači, cela mudrost je da naučite da slušate onaj unutrašnji glas koji imate u vama. Jer svi odgovori su u vama. Važno je također shvatiti da ništa što u životu imamo i što smo dobili, koliko god bilo bolno i koliko god bilo strašno, to je po promisli tvorca. Imamo osjećaj da smo došli ovde, uradit ćemo domaći zadatak i kada uradimo domaći zadatak, idemo tamo gde ću otići, tamo gde je jako lepo. Gde ste već bili. Gde sam već bila, da. Pa ja neki put kad mi je teško zažmurim, pa zamislim da sam tamo. I drugo, ona tehnika hopa, opa, opa, ono, žao mi, oprosti mi, molim te, hvala ti, volim te. Jako je dobra i ljudi je primenjuju i to je za čišćenje, mislim, cele planete, da nam sad jako to sve treba. I život je u stvari igra. I nikada nećete naučiti da igrate. Koliko god vežbali. Desilo mi se nešto isto vrlo interesantno 3 puta. Jednom kada sam bila s ovim čovekom u Grčkoj, crkva je bila zatvorena, neka mala. Išli smo da se šetamo po tom ostrvu na nekoj goloti kamenoj. Crkvica je bila zatvorena. Oboje smo čuli poj. A nikoga nije bilo. Uspeli smo da nađemo ključe. Nismo mogli da verujemo da nema nikog. Da, nikog nije bilo. Znači imate neprekidno tu podršku viših sila, anđela. I skoro sam bila na Almaškom groblju, 2 puta sam sad u kratkom vremenu. Mislim, ne mogu da verujem da je crkva zatvorena, da je lokot tamo, a da ja čujem boj. Mislim, to je dar. Verovatno neki dar i valjda imam još neke domaće zadatke. Verovatno, čim ste se toliko puta vratili. Pa ne znam, ali lepo je, ali kažem, život vas baca levo desno i stalno vas stavlja na test. Sad ja vama pričam, sve je dobro, sve što ste doživjeli, fantastično. A neko vam se razboli, neko vam umre, ostate bez zaposlenja i onda ćete kasniti šta ova žena priča. Ali kada malo analizirate, ja sam u 7. deceniji života, i kada malo analizirate sve one događaje za koje sam mislila da nema spasa, da je najgore na svetu,
posle par meseci, par dana, par nedelja, neki put i par godina, vi u stvari vidite da je to bilo nešto najbolje za sebe. I imam ovde na rukvicu da me podsjeti. Kaže, neka tako bude. Znači, sve što pomislite i sve što kažete, samo vam se kaže, nek vam tako bude, pa onda pazite. To je ono što sam i čitao, svemir ne razumije da ili ne, on uvijek na sve kaže samo da, da, da. I kako mislimo, tako ti je. Pa dobro, sjajno. Pitao bi vas još vezano za knjigu. Rekli ste mi da ćete knjigu dati meni na dar, ali da ćete potpisati sa posebnom posvetom i sa posebnim perom od Galeba. Jeste. Molim vas da nam više kažete zašto pero i odakle da potpisujete knjige baš perom. Pa vidite, u moje ruke 1997. došla knjiga Legenda o Galebu Jonathan Livingston i Richard Baha. I čitajući tu knjigu ja sam shvatila da smo mi svi u stvari neki mali galepčići i da samo onaj Galeb koji ima hrabrosti da leti višlje, može da zaroni dublje i da ulovi živu ribu. I kada je to Galeb, Jonathan, počeo tako da leti, svi su mu se smejali, svi su ga odbacili i mislili su da nije kako treba, tako ću lepo reći. I onda u toj knjizi pronašla sam snagu da kada vi duboko verujete u ono unutrašnje biće koje vam kaže, e sad ćete da pijete vode, pa ćete da legnete, sad ste umorni, što ja znam. Znači, ako vi možete, ako ste u prilici da možete da sledite toj unutrašnji instinkt, jer kad sam imala porodicu, decu, malu, nisam mogla da, što na posao, mislim, šta sad kaže, idi šetaj se na Frušku goru, a ti moraš da sediš u banci i da pišeš tamo. Znači, nisi uvek u mogućnosti da poslušaš to. Ali, mene je stalno rukovodilo i vodila sam se tom legendom i kako sam bila na tom ostrovu, u mestu Pevki, ja sam nekoliko ovih pera donela odande i silno sam želela da neku od knjiga potpišem sa tim. Međutim, kako god sam probala, u čega god sam umakala, to ne može i neće da piše. I sad sam se setila, imam onaj, pošto sam nekad bila privatni preduzetnik, imam ono za pečate, pa ću sad Leonu. Isprobala sam. Funkcionisalo je i da mu potpišem, eto, moju knjigu. A ujedno, pošto je on mlad čovek, pun entuzijazma i oduševljena sam sa njegovim kanalom Zlatno doba, često ga pratim i učim. Stalno nešto naučim, neke hvatam beleške od onih prethodnih njegovih gostiju. Ja ću mu, njemu ću pokloniti jednu knjigu i još pet knjiga ću dati. Ako kupi, kupi od njega da mu malo pomognemo da ima makar za gorivo do Beograda. Ja sve što imam trošim na gorivo. Pa dobro, eto. Hvala puno za lijepe riječi, podršku, pohvale, ljubav. Slijedi svoj san. Evo vidite, vidite. Verovatno su ti, sigurno ima neke štos, kako to. Vidite kako to bude. Slijedi svoj san. 22. za uvek. Evo ga. Sjajno. Hvala, najviše hvala za knjigu i za takvu posvetu. Evo. Šta je za vas meditacija, a šta molitva? Pa vidite, ja nisam ni znala da ceo život radi meditaciju. Kad sam prostirala veš, ja sam brojala koliko sam stavljala štipaljki, koliko imam komada veša. U stvari, moć sadašnjeg trenutka. Ništa drugo ne raditi nego svesno udahom, znači duboko udahnuti, zahvaliti se. I ja to zamislim ovako, kao da sam drvo i stojim ili sedim i da puštam korenje iz korenja, iz stomaka prema grudima i kao da ide u svemir. Ja čak vidim to, recimo kažem nešto lepo i onda mi je najlakše zamislim da neko uzme punu kantu neke vode pa mi baci na glavu da bi očistila to od sebe. Znači prosto igram se, kako mi kad šta prija. Neki put zapišem, dragim, po Zdenka Andrić, gledao sam njene tamo, pa molba anđel, ima šta da urade, pa to je vrlo interesantno. Znači, zapišete šta treba oni da urade, pa im se zahvalite, pa igrate se. Znači, ima puno tih tehnika, ima vođene meditacije, ali svako treba da pronađe prvo glas osobe koja priča,
šta priča i da to onda primeni i da vežba i vežba i nikad nećemo naučiti. Nikad nećemo naučiti, a meni jako bih volela da na što veći broj ljudi prenesem na najjednostavniji način ono što znam, tako da na mom YouTube kanalu Ksenija Krkljuš, Ustani pre nego što ti padneš sine moj, žena kojoj sam poklonila knjigu i ima svoj YouTube kanal, ona je čita. I mogu da vam kažem da je ja vrlo često slušam. Sjajno. Jer kažem da je, ja nisam napisala. I samim tim, kao sad što je Leon mlad čovek ili moji unučići koji su sada već od 17 do 22 godine, ako na njih prenesem deo znanja, a da ne kažu da sam dosadna i da ih smaram, jer to vrlo često dobijem od njih, onda to je suština. I sve što sam naučila, naučila sam od moje dece, od mojih unučića i ova deca sad što se rađaju su stvarno čuda. Yes. Život je jako lep. I samo činite ono što bi voleli da vama čine. I kako sam ja rekla, dobro jutro mužu moj, da li sam rekla danas koliko te volim, on je čovek gledao u mene, a to se desilo kako posle divno. Tog sna. Pa jeste, kako jer ja sam želela da ja to čujem. Ali stvarno, do sad nisam se tako budila. Da. Evo za kraj ove emisije, draga Ksenija, ako bi sada imali priliku obratiti se cijelom čovečanstvu, koja bi bila vaša poruka? Pa najveću zahvalnost da smo danas tu, da smo živi, da dišemo sami i naravno da smo zdravi. Ali kada smo zdravi i imamo pare, jer pare mogu da nam kupe deo slobode, jer vrijeme je nenadoknadivo, znate. Vreme je nešto što ne možemo uzeti od juče za sutra. Znači, ovo sada što si ti uložio, Leone, i došao kod mene. Ovo je od neprocenjive važnosti. A šta će dalje biti sa ovom mojom pričom i sa tvojom, to ne znamo. To ne znamo. Ali vreme je stvarno najveći kapital i da se zahvalimo svako jutro kada se probudimo, još smo tu. Bez obzira što je tamo lepo. Može i ovdje da bude tako. Pa da, pretoči se. Pretoči se ovdje. Meni je velika, velika čast, sreća i zadovoljstvo što smo se sreli, upoznali i popričali. Evo ga, tamo ti je jedna i evo ti još 4 knjige. Hvala, Ksenija. I ovo je tvoja 5.